Evo ja ću onda da budem najgori, evo raskinut ću s tobom. Evo ja sam najgori. Evo ja sam vam o brak i ja ću donest odluku da ne budem više s tobom, da izađem iz ove kuće. I ja sam najgori. Evo, ja sam ti pričao bajke, jeo sam govna i evo izabrao sam sad da budem najgori. Evo neću više da budem s tobom. Evo neću da budem s tobom u odnosu. Ja sam vam o brak, ja sam utjecao na vaš brak i sad kad sam vam ga rao, sad sam odlučio da mi više nije zanimljivo da hoću da raskinem s tobom. Eto, jesam najgori? Jesam. Vi se sad pomirite, razgovarajte, on je spreman da ti oprosti. Šta ti ima oprosti? 3 dana ljubljenja sa mnom. Eto, nek ti oprosti 3 dana ljubljenja sa mnom. Ja sam najgori, vi ćete se pomiriti. Ima 8 mjeseci vremena da se zavljaju. Svakako tvoji planovi. Eto, moji planovi. Evo, neću. Moji su planovi bili. Eto. Evo, ja sam najgori. Neka vas dobrih i plemenitih, ja sam najgori. Bio sam ja i gori u životu. Ovo za mene limunada. Limunada ovo, razumiš? Jel hoćete da budem najgori? Evo ja sam najgori, ja ću napraviti tako.